Sad vi upravo, mi smo i videli to ovde u ovoj priči, dakle, uporno pokušavate da ograničite pravo nekim nevladinim organizacijama, recimo tokom festivala Merdita Dobar dan. Odakle to pravo? Da li vi znate gde postoji ovaj zakon koji smo mi naveli o nevladinim organizacijama koji želimo da bude usvojen? A znate li gde postoji, gde je prvobitno usvojen? Iznenadit ćete se. U Sjedinjenim Američkim Državama. U celim Sjedinjenim Američkim Državama ili u pojedinim zemljama? U celim Sjedinjenim Američkim Državama postoji ovaj zakon koji smo mi predložili da bude usvojen i u Srbiji. Da li iz toga proističe zaključak da Sjedinjene Američke Države ne poštuju slobodu mišljenja i slobodu govora? Ne bih se složila. Mislim da Sjedinjene Američke Države... Ali mi imamo zakon koji treba da garantuje. Apsolutno, i Sjedinjene Američke Države imaju. I slobodu govora i mišljenja. I ona ne može da bude ograničena. Evo ovako, sloboda govora i vaše pravo da nešto mislite je nešto što ću ja da branim dok sam živa, bez obzira da li se nas dve slagale po pitanju migranata, porodičnih vrednosti ili Kosovskog zaveta. Ali ukoliko vi politički delujete tako da podrivate Ustav Republike Srbije, to nije vaša sloboda mišljenja, to je krivično delo. Ja ne mogu da shvatim da se svako... I onda ćete vi to da branite. Pa ne, ja ću da branim vaše mišljenje, ali ne mogu da branim... Ne, vi ćete da budete branitelj tog Ustava. Naravno da ću da branim Ustav. A šta drugo treba da radi predsednik Republike Srbije nego da brani Ustav Republike Srbije? I Merdita Dobar dan. Koja su to drugo ovašenja? Kada vi postanete predsednik Srbije, Merdita Dobar dan. Kada ja postanem predsednik Republike Srbije, neće se dogoditi da se održavaju manifestacije u kojima se iznose... To nije kulturna manifestacija. Kako nije, tu se emituju filmove? Molim vas. Ja bih zaista volela da nas dve privatno sedemo pa da razmenjujemo mišljenje. Ali ovde sam ja da predstavim svoj program, a ne da vi polemišete sa mnom iznoseći vaša politička mišljenja. Nije ovo moje političko mišljenje, ja vas pozivam da učestvujete u kampanji. Dozvolite mi da vam kažem. Učestvujte u kampanji, kandidujte vašu politiku na izborima, pa možemo da polemišemo na ovaj način. Vi ste ovde da biste odgovorili na pitanje. Jeste koncept cele emisije da odgovaramo na pitanje. Nismo ovde da slušamo vaše mišljenje, nego da iznesem svoj program. Ajde. Dakle, što se tiče Merdita festivala, to je politički projekat, ne kulturna manifestacija. Navedite mi jedan kulturni sadržaj koji na toj manifestaciji bio predočen. Sa druge strane, lica koje su predstavljala svoje sadržaje na Merdita festivalu su napravile kampanju Oslobodimo Hašima Tačija u Prištini. Dakle, ta lica su pravila sloboda za UČK i lepila bilborde po Prištini. Šta je to kulturno i civilizacijski u takozvanoj oslobodilačkoj vojsci Kosova, odnosno UČK? Drugi moment je... A zašto to niste, recimo, tražili od nadležnih institucija da spreče? Ako smatrate da je zakonito i da je to po zakonu i nije sprečeno. Naravno da smo tražili. Mi nismo išli da se okupljamo na ovim protestima zato što smo želili da nešto sprečimo, nego da iznesemo mišljenje. Što znači da sprečimo? Na koji način ja mogu da sprečim? Čiju slobodu kretanja? Pa meni je sprečena sloboda kretanja tada. Pa ja sam zaustavljena 6 ulica dalje kordonom policije zato što sam htela da priđem vašim kolegama da dam izjavu šta je naše mišljenje. Meni je uskraćena sloboda mišljenja. Ali to jeste bio prijavljen skup. To jeste bila manifestacija koja je zvanična. To jeste bilo potpuno, kako bih rekla, potpuno je nešto što se dešavalo zvanično, prijavljeno, ne znam, i onda je neko došao da prosto kaže meni se to ne sviđa i ugroža. Jel time niste ugrozili, mislite niste ugrozili bezbednost ljudi koji su tamo? Malo čas ste govorili o slobodi mišljenja. Kada iznosim svoje mišljenje, ono vam je problematično. Ja sam došla ispred Centra za kulturnu dekontaminaciju da iznesem svoje mišljenje. A što je onda vama problematično da neko drugi iznosi svoje mišljenje? Pa ne, sačekajte, molim vas, nisam nijednog trenutka to rekla. Nemojte mi imputirati nešto što nisam rekla. Rekla sam ovako. Ja ću pozvati albanski narod da dođe da predstavi u Beogradu svoju kulturu. Dobro. Ali ćete procenjivati ko je to kultura? Iz Albanije i sa Kosova i Metohije. Biću srećna da pogledam folklorno udruženje u srpskoj narodnoj nošnji i u albanskoj narodnoj nošnji. Biću srećna da pogledam dobar albanski film. Biću srećna da čujem njihovu muziku. Ali ovo što je Merdita nije predstavljanje albanske kulture, nego kosovske kulture kao albanske. Kosovska kultura je kultura srpskog naroda prevashodno i albanske zajednice koja tamo živi. Jer su Srbi vekovima ostavljali kulturne tragove na Kosovu i Metohiji. I ne može meni neko da kaže da ja ugrožavam nečija prava, jer kažem da ne može da mi svojata Gračanicu koju su želeli da pale, da je ne čuvaju strane misije, ona bi danas doživjela istu sudbinu kao što su doživjeli Sveti Arhangel. Ali vidite vi kako vi sad mešate te stvari. Pa ne mešam. Ja ne razumijem o čemu pričate. Jel govorite o filmu koji je emitovan na Merdita festivalu ili govorite o Gračanici? Dakle, potpuno
kako bih rekla, sad ste potpuno sve pomešali. Nisam pomešala, dakle, ajte mi, niste razumeli. Ne, ja sam sve razumela. Vrlo sam razumela. Najlakše je to prebaciti na priču o Gračanici, o tome da je bilo paljenje. Vi znate ko finansira festival Mirdita? Da li znate to? A zar je to važno? Jako je važno. A zašto je važno? Zato što je to jako važno, to pokazuje nameru. Čekajte, nije važno ko finansijski stoji. A zašto je vama važno kako zavetnici dobiju novac? Nije mi važno, vi ste govorili o tome. Ne, ali samo zato što ste govorili o tome kako se finansiraju nevladine organizacije. Ja nisam nevladina organizacija, predstavljam političku stranku. Pet puta ste me pitali, ja nisam rekla zašto vam je važno, nego sam vam odgovorila. Kada vas pitam ko finansira festival Mirdita, vi mi kažete nije važno. Pa kako nije važno? Ne pitala sam vas zašto je to važno. Meni je važno. Dobro, a zašto vam je to važno? Finansira Fond za otvoreno društvo Đorđa Soroša, koji je finansirao i projekat Nezavisno Kosova i finansira kosovska vlada, koja za moju državu, ako se držimo Ustava, ne postoji. Pa to je baš, ovo je baš retorika 90-ih. Čekajte, koja je retorika? Vama je poštovanje Ustava retorika 90-ih. Ne, retorika je to, George Soros. Koja je retorika? Pa šta je retorika? To je retorika. Šta znači to da je neko... Nije to retorika. Prvo, retorika nije pogrdna reč. Nije. Ja sam i rekla da je retorika 90-ih i verovatno se ne sećamo, verovatno se ni puno naših gledalaca ne seća čemu je sve vodila ta retorika. A koja je retorika ta da mi treba da prihvatimo da su Kosovo i Metohija nezavisna država? Ko je to traži? Je li to retorika Mussolinijeve Italije ili Hitlerove Nemačke? Ali ko je to tačno traži? Čekajte, Mirdita projekat počiva na tome da je Kosovo nezavisna država. Zove se Mirdita, dobar dan. Pošto Mirdita na albanskom znači dobar dan. Ajde da napravimo dobar dan Mirdita u Prištini, se slažete? Što da ne? A što nikad nije bio? Ne znam. Pa pitajte ih. Ajde pitajte ih. Ajde pitajte ih zašto nema dobar dan u Prištini, a može Mirdita u Beogradu. Još jedan moment. Ja pretpostavljam da je to nešto na čemu ćete vi kao stranka insistirati. Ja ću da se borim za svoju teritoriju, za svoj narod, za osnovna ljudska prava svih građana i za Ustav Republike Srbije. Ne znam da li je to retorika iz 90-ih, 80-ih, 50-ih ili 2020-ih, ali znam da je to esencija i da je to jedna ozbiljnost i odgovornost. Ja ne mogu da se bavim politikom, a da ne poštujem Ustav sopstvene zemlje. Svako ko ne poštuje Ustav, to nije stvar mišljenja, to je stvar podrivanja. Svuda na svijetu.